tog momenta naše dežurne spasilačke službe su na svojim kulama, takođe i dežurne ekipe hitne pomoći, tako da do 16. juna molimo sve naše sugrađane koji sada sede, uživaju na suncu da to nastave do 16. a od 16. mogu bezbedno da ulaze u vodu, s tim da i tada moraju da poštuju pravila ponašanja na kupalištu.